Odavno sam bio u školu, 15 sekundi. Ma to samo, ovo samo brojke, lako. O, tamo je RTS. RTS. Ne znam dalje. Ja pomažem gde trebali. Želim da vas pozdravim u svoje lično ime što ste se okupili danas u ovolikom broju, u ime svojih kolega iz poljoprivredne stručne službe. Znači imate šta da odaberete uvek, jer ovakva godina...